Opštinski odbor Demokratske stranke Obrenovac u subotu 21. avgusta ugostio je predsednika i potpredsednika Demokratske stranke, kao i predstavnike gradskog odbora i svih opštinskih odbora Demokratske stranke. Nakon radnog sastanka održana je i konferencija za novinare na kojoj je bilo reči o narednim aktivnostima i ciljevima Demokratske stranke. Danas je za Obrenovac velika čast što ćemo ugostiti verovatno po prvi put od osnivanja opštinskog odbora Demokratske stranke Obrenovac, predsednika stranke, predsednika gradskog odbora, potpredsednike stranke, potpredsednike gradskog odbora i sve predsednike opštinskih odbora na teritoriji opštine, odnosno na teritoriji grada Beograda. Svih 17 predsednika će danas biti ovde. To je za nas zaista velika čast ali obaveza, jer to je dokaz da opštinski odbor Obrenovca zaista dobro radi, ali će nam to biti podstrek da još jače i više radimo. Želimo da ovaj Obrenovac bude što bolji, da zadrži svoju omladinu i da najzad dođu prave stvari do izražaja, a ne ono što se sada događa gde mažemo oči svojim sugrađanjima, lažnim poslovima, lažnim obećanjima, a mislim da u ovom trenutku Obrenovac od svih beogradskih opština ima najbolji lokalitet. Šta to znači? Blizina aerodroma, blizina oba dva autoputa, blizina glavnog grada. Nažalost, sve mi u Obrenovcu ne postoji nijedna strana investicija. Dovođenjem stranih investicija Obrenovac sa svojom decom, sa svojom omladinom, može da ima budućnost. Bez njih nas nema, postaćemo grad bez svog lica, bez svog lika, neprepoznatljiv, samo dobar za spavanje i svi će samo biti vezani za Beograd. Nadam se da će ovaj današnji skup biti plodonosan i da će nam dati pravi, konkretne ideje kako možemo nastaviti našu borbu za bolji, lepši, pravedniji i pošteniji Obrenovac. Danas u Obrenovcu okuplja ekipa ljudi za koji fraza "Ćuti može i gore" ne postoji. Danas u ekipa koja se okuplja u Obrenovcu, ekipa koja će jasno i glasno da kaže moramo, možemo i želimo bolje. Beograd će ponovo biti grad budućnosti, poručio je na konferenciji za novinare predsednik glavnog odbora Demokratske stranke Branimir Kuzmanović. Beogradske demokrate nastupaju kao bedem, bedem protiv sveg nenormalnog što gledamo u ovom gradu, bedem protiv loših odluka ove vlasti, ali i bedem znanja i stručnosti mladih ljudi koji već pripremaju projekte i planove za Beograd. Beograd će ponovo biti grad budućnosti, neće biti grad propasti kao u ovom trenutku. Sve ulice će biti uređene. Ono što posebno želimo da istaknemo jeste zaštita životne sredine, znači pripremamo projekat Zeleni dogovor za Beograd koji će imati za cilj da Beograđani piju čistu vodu i da dišu zdrav vazduh. To je ono što je u ovom trenutku najvažnije za naše sugrađane i bedem im stoji na raspolaganju. Na konferenciji za novinare bilo je reči i o pripremama za naredne izbore, o čemu je govorio predsednik Demokratske stranke Zoran Lutovac. Demokratska stranka se sprema za nove izbore koje bi trebalo da se održe u Beogradu, ali se takođe sprema, ako ne bude uslova za slobodne i poštene izbore, da se izbori za ono što pripada građanima Srbije, da se izbori za svoje slobode i građanska prava, građanskim otporom i na van institucionalni način. Dakle, mi smo kao Demokratska stranka spremni i da kontrolišemo izbore, da učestvujemo na izborima ako oni budu slobodni i pošteni, ali s druge strane, ako ne bude uslova za takve izbore, mi nećemo biti kebana, nećemo biti ukras, niti legitimizirati izbore koji se samo zovu izbori, a nisu u stvarnosti pravi izbori. I zato obilazimo Srbiju, utežemo naše redove, mi smo danas ovde u Obrenovcu, ovde će se okupiti veliki broj predsednici svih opštinskih odbora u gradu Beogradu, ovde će se okupiti oni koji Beogradu hoće da vrate sjaj i nadu, da to može biti smart city, pametan grad, a ne kao što je do sada reklamirano od strane ove vlasti kao Sin City, grad greha, grad jeftine zabave, grad u kojem ljudi dolaze da rade sve ono što ne mogu da rade u svojim prestonicama. Prema tome, Beograd je veoma važan u ovoj kampanji, ali je važno i da cela Srbija
dobije novu odgovornu vlast koja će poštovati institucije, zakone. Zato je Demokratska stranka spremna da učestvuje u koji god scenarijo bude pred nama.